Ko je izgubio gaće? Goca Džehverović, zgrožena trenutnim stanjem u Beloj kući, odmah izrešetala za drugarke, pa pohvalila njih dve. Gordana Džehverović došla je na imanje i u posetu za drugarima, kako bi proverila trenutno stanje u kući, a odmah na početku izrešetala je pojedine devojke. Došla je mama Džehva, rekla je ona, pa se obratila za drugarkama. Sandra, ostavi to, dosta je, samo vas dve čistite. Ima li još neko ko je izgubio gaće? Videla je Gordana, pa pitala. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan. Najnovije vesti, zato nas zapratite.